Biljana, hvala na ovoj lepoj najavi, eto prilike da u Pirotskoj gimnaziji vidimo šta je aktuelno u ovom trenutku. Nastava jeste u prvom planu, međutim ono što je sigurno jesu brojni projekti, naravno takmičenja su sada u toku. Pirotski gimnazijalci su poznati po tome da ostvaruju odlične rezultate na takmičenjima u Srbiji, na svim nivoima, tako je verujem i ovoga puta i kao što si napomenula, razgovaramo sa direktorom gimnazije Vratislavom Krstićem. Gospodine Krstiću, zaista mnogo obaveza, naravno pričat ćemo i o projektu prekogranične saradnje, potpuno opravdano, znamo za sve preporuke ministarstva, aktuelan je koronavirus, postoje preporuke da se u određene zemlje ne putuju, ali da krenemo sa takmičenjima. Šta je u ovom trenutku najaktuelnije? Vaši đaci su uvek briljantni na svim nivoima, naravno i negde pred kraj školske godine upravo pričamo o tome da ostvaruju dobre rezultate i da tako upisuju bez problema i fakultete. Tako je, sezona takmičenja je uveliko u jeku. Napomenuo bih najpre da nema vikenda da nema neko takmičenje, uglavnom su takmičenja subotom pa i nedeljom. Samim tim, bez obzira što je produžen zimski raspust, profesori su radili sa decom tokom čitavog raspusta i vikendom spremali se za takmičenja i kao što rekoh, takmičenja su uveliko u toku. Prethodne subote je bilo okružno takmičenje iz matematike, petoro naših učenika se plasiralo za državno takmičenje iz matematike, dvojica učenika su se plasirala za državno takmičenje iz fizike, svi naši učenici koji su se takmičili na književnoj olimpijadi su se plasirali za dalji nivo takmičenja, koji će biti krajem meseca. Ove subote, nadolazeće kroz neki dan, nas očekuju takmičenje iz srpskog jezika, književnosti i iz informatike. I kažem, puno se radi. Naš orkestar koji postoji evo dve godine se takođe sprema za takmičenje. Podsjetio bih da su oni prošle godine osvojili prvo mesto u konkurenciji muzičkih škola, pa su ih čak pitali iz koje muzičke škole vi dolazite. Puno elana, puno dobre volje od strane učenika, ali naravno i od profesora, odnosno njihovih mentora. Morat ću da se poslužim podsjetnikom. Naravno, mnogo informacija. Puno datuma, kažem, sve to naravno treba organizovati. 18. marta će naših 50-ak učenika bilingvalnog smera ići na dan frankofone karijere. To će se dešavati na Filozofskom fakultetu Niškog univerziteta. Putne troškove će snositi Francuski institut i Francuska ambasada. Učenici će tamo na Filozofskom fakultetu se upoznati sa mogućnostima kasnijeg školovanja i studiranja pre svega u inostranstvu. Ono što nas još očekuje u martu je i već tradicionalni Gimpi Fest. Jako lepa stvar, posebno što su inicijativu od samog starta preuzeli učenici. Osnivači Gimpi Festa više nisu naši učenici, ali su preneli puno pozitivne energije i elana ostalim učenicima i oni uglavnom sami rade, naravno uz malu koordinaciju i pomoć predmetnih nastavnika, odnosno mentora. To će se dešavati 20. marta, u petak 20. marta. I kažem, puno se radi. Naravno, nastava je na prvom mestu. Takmičenja su nam takođe značajan segment obrazovanja i posebno za našu školu. U stvari, tu se negdje vrednuje sve ono što su deca savladavala, ne samo u osnovnoj školi, tu se stiče osnova, već kako su se nadograđivala u samoj gimnaziji. Tako, i u osnovnoj i u srednjoj školi. Trenutno, odnosno mi smo sproveli postupke javnih nabavki za odlazak u Sankt Peterburg, u Rusiju, držani su roditeljski sastanci, kao što je rekao, sprovedene su javne nabavke i za put u Rusiju i za put u Francusku i jedno i drugo su planirani za početak aprila. Oba događaja, odnosno oba putovanja su planirana za početak aprila. Umeđu vremenu, pre možda nekih nedelju dana, desetak dana, smo dobili preporuku Ministarstva prosvete da zbog koronavirusa se ne putuje u Italiju, tako da ćemo vrlo verovatno odložiti to putovanje u Francusku. Što se tiče Rusije... Da, morate da prođete, je li tako, autobusom kad se ide se kroz Italiju? Tako je. A što se tiče Rusije, za sada nema nikakvih uputstava i preporuka, pratimo situaciju, naravno da nećemo po svaku cenu da idemo, održat ćemo roditeljske sastanke, kažem imamo još tri nedelje otprilike do realizacije tog putovanja, aviokarte su rezervisane, u ugovoru naravno stoji da mi možemo otkazati i odložiti ako dođe do takozvane više sile
i tu ne bi trebalo... Ovo jeste više sila u ovom trenutku. Sila, tako je. Tako da će se roditeljima vratiti naravno novac, pa vidjet ćemo kad dođu neka bolja vremena možda da se onda realizuju ta dva putovanja. Da, deca će u stvari biti razočarana ako se ne ode na put. Naravno, oni se najviše tome raduju, ali kao što ste napomenuli, ovo je viša sila i jesu preporuke da se što manje putuje, naročito u zemlje gde su proglašene epidemije. Oni su već odrasli, zreli, shvataju situaciju, tako da, mislim, tu neće biti nikakvih problema. I ono što bih voljela na kraju da čujem od vas, vi ste napomenuli sva ona takmičenja, inicijativa za Gympie Fest je upravo potekla od đaka. Ono što je negde aktuelno za današnje obrazovanje jeste to aktivno učenje, da u stvari deca sama preuzimaju inicijativu, da su profesori ti koji treba samo da ih usmeravaju i da im onako, da kažemo, budu podrška pri usvajanju znanja. Tako je, upravo to i rade. Dan ne prođe prosto da ne dođe neka delegacija đačkog parlamenta ili učenika koji se bave organizacijom. Obraćaju se naravno za finansijsku pomoć. Tu nam grad Pirot kao i uvek izlazi u susret. Kompanija Tiger Tires, Slobodna zona, čak oni preuzimaju inicijativu pa sami nekako dođu u kontakt sa predstavnicima tih firmi, a posle samo dođu da se to aminuje zvanično, ali kažem, i tu su se angažovali čak da obezbede potrebno i dovoljno sredstvo, imaju svoj budžet, znaju otprilike šta im treba od hemikalija, od papira i tako dalje, i nadam se da će biti i ovaj Gympie Fest posećen kao i svih prethodnih godina. I to je dobro, na taj način se pripremaju za život. Da, mi smo izgubili, odnosno nismo izgubili, nego smo ono, pošto je produžen raspust, u pitanju su dakle 4 radna dana, u obavezi smo naravno da nadoknadimo to. Dogovarali smo se na nivou grada, posebno direktori srednjih škola, kako ćemo sve to da nadoknadimo. Svaka škola je specifična, neki imaju praksu, neki imaju samo jednosmjenski rad i svaka škola je otprilike za sebe našla neki model nadoknade časova. Jedan od vidova nadoknade će upravo biti ovo angažovanje oko Gympie Festa, s obzirom na to da će deca čitavog dana biti tu u školi i promovisati nauku. Hvala vam na ovim informacijama, naravno mi ćemo pomno pratiti i dalje sve ono što je aktuelno u gimnaziji. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, da kažemo, najnovije informacije iz Pirotske gimnazije, naravno i ovih dana očekujemo neke vrlo značajne kada je infrastruktura u pitanju, ali o tom potom. Biljana?